tu još par džepova koje ćemo počešljati i očistiti, a sve je to neobre. Kako su vaši odnosi sa Jugoslavenskom narodnom armijom? Naši odnosi sa Jugoslavenskom narodnom armijom su u dobrim odnosima. Oni nas daju nam municiju, daju nam zolje. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, pozdravljam junački narod Srpske Banije, Srpske Gline, vas koji ste podigli prvi baklju slobode tamo 26. juna još 91. godine. Nikada ovde više ustaška vlast neće moći da dođe. Vi se, braćo, ovde ne borite ni za šta što nije vaše, već samo da sačuvate ono što je oduvek bilo srpsko. I to mora ostati srpsko. Nikada Banija neće nazad u Hrvatsku.